Zdravo ljudi, evo nas ponovo u Minecraft preživljavanju. Pa i ne koči baš, pa sam odlučio da snimam, šta ću, drugačije ne mogu. Ne znam šta bi mogli da radimo, kao što vidite napolju je noć. U prošloj epizodi nisam, pravio sam kuću, a sam slučajno isključio zvučnik na onom prokletom HyperCamu 3. Ovo je Camtasia Studio. I ona koči, mada ima bolju sliku, onako može i na facecam, ali to mnogo više koči, pa zato i nisam. Žao mi je zbog toga. Skin mi je nevjerovatan. Ne znam, možda da počnemo neko rudarstvo, što bi rekao, nešto ovdje. Ovako. Znam da je tu voda ispod, pesak pa voda, ali nema veze. Možda i nije. I nije. Najviše volim kad su u kući ovi rudnici i moja lepa sreća, našao sam odmah ugljik. Mada mi malo smeta što je ovdje, zašto mi tu treba stepenik. Mada okupam prvo sve. Nije strašno što se tiče kočenja po meni, mislim, da mi ne krene voda. Dobro, ajde staviti pesak i pesak, nekakav kamen kod mene. Idemo dalje. Biće zeznuto pošto ovdje pada pesak. Hajde, kako da uradim. Možda ovako. Stvari ne. Morate ovako da bušnete. Baklje nisam zaneo. Ako ih imam ovdje, ja se ne sjećam, baš dugo nisam igrao. Nemam nigde. Morat ću da napravim. Ugalj sam tek sad iskopao, nisam ga imao do sad. Vunu kao da im dal nema što. Kao što ste vidjeli, vune sam dve našao, štete što nisam pričao. Htio sam da vam kažem da sam ih našao dok sam pravio ovu kuću. Ja pravim mač od uglja. Ajde, napravit ćemo još 4 komada. Neću mnogo da kopam, čekam dan pa da nacepam drva. Jer što meni ova kuća nije dovoljna. Mala je za mene. Vidiš. Prosto je meni odredno kad ovako kočim, nemam o čemu konkretno da pričam. Nema rude nikako. Kamen i kamen. Čudi mi da sam ugalj našao onda. Ali mogu ovako. Tiš, to baguje. Nema baš ništa, samo da ne upadnem u neku pećinu gdje mi se sponeju. Što da jedem. Gladan. Da, nastavilo je. Samo što sam htio to da vidim. Evo, stigli smo do rude. Kopao sam nedaleko, jedno 4-5 blokova ka dole. Pauzirao sam da bi tamo. Pa kad stignem do sljedeće rude pa ću ponovo. I evo, ponovo našao sam crveni kamen. Evo je već dalje nego ono. A malo prije sam prošao jednu pećinu. Pa se pazim da ne upadnem sad ponovo u nju. Baklje mi je nestalo ovdje mračno, tako da ne bi nastavio dalje, vjerovatno je već dan. I izaći ću da pogledam.
Trebam kameni metal, pa dobro. 4 i 8 baš je onako malo. Ali dobro, takve su okolnosti, kao i okolnosti sa snimanjem. Moram da se svime priviknem i ne mogu da verujem da je još uvek noć i da mi krava stoji ispred vrata. Još ti krava, ti budi. Nije ne mora. A pustio bi. 2 vune imam, gdje li su mi, evo su, fali mi još jedna. To je jako bez veze, ovako ću ovo da uzmem da ispečem. Da, evo ga. Evo ovako. Dobre. Da vidim još nešto, pošto mogu bi još 4 nečega. Ne, ništa posebno, mogu ovaj pesak i mogu ovo. Ja, evo tamo. Mislim, čini mi se da ugalj može 8, blok uglja 72 i lava što je ekipa. Žao mi je i meni je žao, i meni je ovako nezgodno što nisam dugo snimio. 5 sad snimam. Baš sam ono hteo, pošto sam pronašao Camtasiu, jako dobra stvar, samo što valjda je do mog kompjutera što koči. Kažem, dobra stvar. I baš je lepa i čista slika, možete i fanscan da imate, a možete i da napravite intro na njoj. Samo što facecam tako mi još više koči, pa ja to neću. Trebalo bi da bude dovoljno, ali nije. Ne mogu da verujem. 4 butice. Evo ovdje sam imao 3 ove, nema veze, neću da koristim jedan nugget zbog samo toga. Imamo metala i štapa, metalni mač imam. Pa šta bi mogo bi da uzmem ovaj mač, da ispečem piletinu i da napravim nešto od metala. Ajde, ti se tu peci. Znači ovako kratko da bude. I ovdje šta bi mogo, imam mač, da li imam neko oruđe, nemam, imam kramp i on će da dotraje, pa da napravim, ko da ću da nađem dijamanti, neka napravim sekiru ovdje, na primjer. Jer imam 5, a šta će mi šlem? I nije nešto, da imam više pa bi napravio nešto korisnije, pantalone, prstuke, najbolje. Hajde dan je stvarno pa da odemo, na primjer, da uzmem ja neku hranu i da odemo da cepamo drva na polju. Evo ga. Ne znam što neće shift da radim. Ajde uzmem. Ne treba mi mač, ne verujem da ću naletim na nekoga, i ako naletim dovoljno je da je na sekiru. Udara 5. Evo ljudi, nacepao sam štek drveta, to je već neki 10. minut, sad će uskoro. I to bi bilo to za ovu epizodu, ništa posebno, ovako ću i u sljedećim epizodama da pauziram, da ne gledate džabe kako radim neke gluposti, pa ću samo na kraju ovako nešto da radim. I to bi bilo to za ovu epizodu, samo da pozdravim Ognjena Todorovića koji je zaslužen za snimanje ovog videa, uopšte nisam imao volju. On mi je dao tu volju i to bi bilo to, vidimo se u sljedećem klipu, ćao!